Ok, so, dobro večer svima. Dobro večer. Dobrodošli u našu i vašu biblijsku školu, našu i vašu zajednicu Hrišćanska evanđeoska crkva. Nastavljamo naš čas starozavetni proroci. Večeras je čas 32. I kao što smo već najavljivali, počet ćemo sa proučavanjem knjiga proroka Jeremije. Za one koji nas prate preko interneta, ovo su malo... Jeste ovo stari čas, ali su malo drugčije, da kažemo, okolnosti. Čisto da objasnimo gde se nalazimo, isto smo u crkvi, prostorijama crkve, samo u jednoj drugoj prostoriji, gde samo nju grejemo, došla je zima i ove krajeve, i tako da ne bismo grejali celu crkvu, samo smo u jednoj prostoriji ovde. Knjiga proroka Jeremije. Kao i obično, kad počinjemo svaki čas, pričamo globalno o knjizi, o proroku, tako ćemo večeras se malo fokusiramo više na proroka Jeremiju, koji je jedan od, da kažemo, najistaknutijih, najupečatljivijih, kako ga zovem, osoba celog starog zaveta. U celoj Bibliji se pominju 9 osoba koji nosi ime Jeremija. Tako je to, da kažemo, prilično uobičajeno jevrejsko ime bilo u to vreme. Onaj koji nas najviše interesuje je, znači taj drugi po redu od velikih proroka, sin Hilkije, sveštenika iz Ananota. To je u to vreme jedna teritorija koja je pripadala plemenu Benjamina. Znači, u okviru plemena Jude, kad kažem u okviru, znači da je pleme Juda bilo južno od Jerusalima, okolo je bilo sve Juda, Benjamin, pleme je bilo jedno malo pleme koje se kasnije asimiliralo u pleme Juda. I onda kad govorimo o podeljenom kraljevstvu, govorimo o 10 plemena severnih i jedno južno pleme, u stvari bila su dva, Benjamin i Juda. Ali kao što je Jakov prorekao u 1. Mojsijeva 49, mislim da je, Benjamin će se asimilirati u Judu. Čisto malo je to istorijski podatak, kulturološki pozadine i tako dalje i tako dalje. Jeremija, njegovo ime, naravno, pošto je Jevrejin, imena u jevrejskom jeziku imaju značenje, tako da i njegovo ime ima značenje i znači Jahve će podići ili Jahve će ustati, podići nekoga. Okay. Isto jedno ime koje u sebi nosi puno, puno utehe. Koliko puta smo pali, ti i ja. Bog je, Bog voli da podigne ljudi. Bog voli da uzdigne ljudi. Isus Hrist je došao, kaže Evanđelje po Luci, za uspon i pad mnogih. Ti i ja odlučujemo kad padnemo da li će Gospod da nas digne. I zato kad padneš, sutra kad budeš pao, zna da ćemo svi mi sutra pasti na ovaj ili onaj način, dođi Gospodu i Gospod će te uzdići, Gospod će te podići. Koliko puta dnevno? Najmanje 70 puta 7, najmanje. Najmanje. Okay. Ne za sve nas, nego za svakog od nas. Ajde malo pričamo o vreme i okolnosti u kome je Jeremija živeo, služio, mada smo to ponavljali, pričali više put, ponovit ćemo i večeras isto, jer verujem da svaki put kad pričamo o tome, malo stičemo jasniju sliku događaja, kad kažem događaja, mislim i na političke, i na kulturološke, istorijske događaje vremena, u to doba. To vreme je definitivno najturbulentniji deo Jude, odnosno Izraela, mogu slovo kažem, za celu istoriju nacije. Najturbulentnije vreme, i politički, i duhovno, i tako dalje, i tako dalje. Kad je Jeremija došao na scenu, sad ću malo pozadine šta se sve, aktere njegovog života i to sve. Kad se Jeremija pojavio, Izaija je bio mrtav već nekih 70 godina. Okay.
kad je Izaija umro, ili kako jevreska tradicija kaže, ubijen baš od strane Manase, Manasa koji je vladao, mislim, skoro 50 ili nešto preko 50 godina, jako dug period, i bio je jedan od najgorih kraljeva izraelskih uopšte, a ubedljivo najgori kralj Jude. Jevreska tradicija govori da je upravo on presekao Izaiju na pola, što piše Jevrejima 11. Heroji vere, kaže, neki su lutali po pećinama, neki su se sklanjali po pustinjama, kaže, neki su bili presečeni i testirani na pola. I veruje se da se to aludira upravo na Izaiju i da ga je kralj Manasa lično presekao, i to drvenom testerom, eto, verovali ili ne. Kako je to bio kralj. Manasa, kad je Izaija umro, odnosno ubijen, kralj Manasa je vladao. I interesantno, zastrašujuće u stvari je da u toku svih njegovih godina vladavine kralja Manasa uopšte nema proroka. Znači, čak i kad je Ahab vladao u Izraelu i Jezabelja, bili su proroci, bio je Ilija, posle Elisej, za vreme Manase nema proroka uopšte. On može samo zamisliti koje to vreme tame bilo za vreme njegove vladavine. Užas je. Posle njega, znači imamo taj period, neki 50 godina nema proroka, i onda se skoro u isto vreme imamo pojavljivanje proroka Zefanije ili Sofonije, koga smo proučavali, i Jeremije, i naravno Habakuka, koji je nešto kasnije došao, njega smo proučavali zadnja dva časa. Kad je nastao treći egzil, odnosno treća deportacija Jevreja od Babilonjana, izvinjam se, ne treća, nego prva. Prva je bila 606, druga je bila 597, treća 586, otprilike svaki 10 godina su bile te deportacije. Kad je počeo egzil, znači prvi egzil, kad je bio 606, imamo proroke Danijela i Ezekijela. Danijel, koji je odveden prilikom te prve deportacije, on je bio dete. Okay. Postoji priča, nije u Bibliji, nego jevreska tradicija, a opet kažem, jevreska tradicija koristi kao istorijsko, da kažemo, pouzdani izvor informacija. Postoji priča da kad je prilikom prve deportacije Jevreja, gdje je bio mali dečak Danijel, da je upravo Jeremija stajao na kapijama Jerusalima, i da ga on lično pogleda u oči i rekao je: vratit ćete se za 70 godina i ti ćeš da se vratiš. Okay. Znači, odlaziš, iščupaju ti iz korena Babilonjani, namera te presade tamo negde drugde, on mu je rekao: vratit ćete se, znaš, ne očajavaj dete, vratit ćete se. Interesantan podatak. Tako da, vreme službovanja Jeremije je bilo negde oko 40 godina. Okay, negde oko 40 godina. Znači, imamo nekih kraj Manase, i za vreme njegovog službovanja bili su kraljevi Josija, zadnji dobar kralj. Onda imamo red od četiri kralja koji su bila isto jako loša: Jehoahaz, Jehoakim, Jehoačin i na kraju Zedekija. Manasa, i koliko god je on loš bio, imao je odličnog sina, kralja Josiju, koji isto jako mlad došao na presto. Međutim, Josija od njega nasledio samo probleme. Možemo samo zamisliti zemlju u kojoj vlada diktator, bezbožni, paganski po ponašanju, po vrednostima, jeste to bio Jevrejin. Po njegovom razmišljenju, ponašanju, bio gore od paganskih kraljeva. Tako da Josija od njega nasledio samo pustoš, rasturenu zemlju, katastrofu, u jako lošem stanju.
Nekih 5-6 godina posle dolaska Josije na vlast, imamo zapis da je on našao Božju reč u hramu. U stvari, našao je sveštenstvo i donali su njemu. I znate onaj moment kad Josija cepa odeću, koliko je bio ubeđen od Gospoda kako su tretirali Bibliju. Mislim, Tenah u ono vreme. Okay. Naši su u hramu, hram je bio zapušten. Znači, možda zamisliš situaciju kada ko je tamo nešto tražio, da su nešto renovirali, šta je to bilo kad nađu skripte, one Božje reči, negde zapuštene, bačene, prekrivene nekim kršom, nekim, što bi istrijanci rekli, kljumpatom nekim, znači da i hram nije funkcionisao, da ništa to nije bilo. I donosimo sveštenstvo, donosi Božju reč, Josi, cepa odeću, koliko je ubeđen kako su ljudi i on tretirali Božju reč. Kad bi svako tako imao stav prema Bibliji danas, crkve bi imale manje problema, manje bi bilo ogovaranja između hrišćana, između crkvi, manje bi bilo greha i sveta među crkvama. Sve počinje sa našim stavom prema Bibliji. Od tog momenta Josija započinje temeljne reforme da iskoreni idolopoklonstvo, da ruši oltare, one sveštenike. To je bio težak paganizam, ne znam koliko možemo mi da shvatimo tu sliku. Razumeš, kad kažemo idolopoklonstvo, mi mislimo male, ne znam, figurice koje ljudi kače po stanovima, nose oko vrata, nije to bilo samo to. Znači, to su bili javni obredi, to je bilo sveštenstvo, to su bili oltari, to su ljudi klanjali, razumeš, demonima, i palili, i prinosili žrtve, to je bilo strašno. A Božja reč nema nigde. Znači, katastrofa. I on tada započinje temeljne reforme, koje, nažalost, nisu dugo trajale. Jer kralj Josija se nakon kratkog vremena uključuje neku u borbu protiv egipatskog kralja gde gubi život. I time se zadnja nada o kakvoj takvoj obnovi nacije duhovnoj Izraela se tu gubi i se tu ruši. Vidimo kad je on umro, narod se odmah vratio paganizmu, idolopoklonstvu. Kad kažem paganizam, idolopoklonstvo, znači to su i vrađbine, to su, koji danas isto, to su sujeverja, to su vidovnjaci, to su bioenergetičari, to su, ne znam, horoskopi, to je užas, blagi užas. U to vreme su isto tako bujali i lažni proroci. A to je ono što smo pričali u nedelju posle crkve kad smo izašli. Razlog za opstajanje lažnih proroka i za njihovo bujanje ne leži u samim lažnim prorocima, nego leži u ljudima koji ih prate. Znaš, kao i dan danas. Zašto su skupovi neki puni tih lažnih proroka danas? Pune se hale, dvorane sa po 50-20 hiljada ljudi. Razlog nije u lažnim prorocima, nego razlog je u ljudima koji ih prate, koji kupuju njihove knjige, CD-ove, ne znam, idu na te, slušaju ih i tako dalje, i tako dalje. Svaka pojava lažnih proroka, i njihovo, kažem, bujanje, pazi, lažni prorok je uvek bilo i bit će. Ali u jednoj zdravoj sredini lažni prorok ne može da opstane. Kad je organizam zdrav, šta on radi? On kancerogenu ćeliju šta? On je odbacio, tako. Kad je crkva zdrava, ona odbacuje lažno učenje. Šta kaže apostol Jovan? Ispitajte duhove. On se obraća crkvi, znaš. Jovan nije pisao lažnim prorocima, a bilo ih i u njihovo vreme, se razumije. U svako vreme ih je bilo. On se obraća crkvi i kaže, testirajte duhove. Zdravo društvo odbacuje
kukuje, odbacuje lažne proroke, to je jednostavno tako. Sama pojava tih lažnih proroka, njihovo bojenje, to je znak da je sam narod tako živeo. Da je sam narod voleo tamo. I da je sam narod voleo da ti ljudi tu budu i da im pričaju ono što njihove telesne uši žele da čuju. Ja čitam Pavletova pisanja, druga Timoteva, prva Timoteva i tako dalje. Šta kaže o zadnjim vremenima? Isto opisuje situaciju. U zadnje vremena ljudi će, kaže, nagomilavati sebi ljude da im golice uši. Drugim rečima, pričaj ti meni šta ja hoću da čujem. I šta moja mrtva, neregenerisana, grešna priroda, šta njoj odgovara. Nemoj da mi pričaš greh, pakao, nemoj da mu ubeđuješ, neću to slušao. Pričaj mi šta ono hoće, znaš, daj mi lažnu nadu. E, to su bili proroci. Proroci u ono vreme su bili kao prosperitet propovednici u današnje vreme. Znaš, pričaju o prosperitetu, o zdravlju, o iscelenju, o sreći, znaš, o nekoj lagodnosti. Naravno, pričaju samo, Bog je ljubav, tako. Itd. itd. I to ljudi vole da čuju. To su volili onda, to su volili danas. Ono pokazuje da grešna priroda ljudi onda je ista kao i grešna priroda ljudi danas. Tu se ništa suštinski nije promenilo. Kad pominjamo lažne proroke, još jednu stvar kažem, što se tiče lažnih proroka, kad vidimo, na primer, vreme onda i vreme sada, bujanje i pojava lažnih proroka, kaže njihovo bujanje, znači prosperitet, isto tako znak Božjeg suda. Svaki put kad je Bog spremao sud na naciju, a sada ceo svet, to je bilo karakterisano tom pojavom i naglim bujanjem lažnih proroka. Tako je bilo onda, tako je bilo i dan danas. Šta je Hrist rekao u Matiju, mislim, 24? U zadnjim vremenima, šta je rekao? Doći će lažni Hrist, je li tako? Kaže, doći će lažni proroci i množina, koji će probati da zavedu čak i odabrane, je li tako? Sama pojava tih lažnih proroka je znak da Božji sud dolazi. To znači da je da duh zavođenja, odnosno nečisti duh, i pušten sa lanca, kao i danas. Đavo je danas na dužem lancu nego što je bio pre 50 godina, to je sigurno. I šta radi đavo? Šta radi Bog ovog sveta? Drugim Korinćima 4:4. Zaslepi oči, tako. Zaslepi oči ljudi i to vidimo, to vidimo sada. Koliko puta se čudimo zašto ljudi ne veruju, tako. Pričaš svojim najrođenijima kući, moliš se. Znači, ko on zidu da pričaš ovdje? Pa ne mogu da prihvate kad su im oči zaslepljene, ali tako? Neće ti duh radi. Sama pojava lažnih proroka, znači imamo idolopoklonstva, imamo paganizma, paganske običaje, sve to. U takvom celom tom okruženju i celoj toj priči, lažna religioznost je isto tako jako prisutna. Znači, imaš ljude koji nisu ni u horoskopu, tako, koji se ne klanjaju kipovima, nego su samo lažno religiozni. Znaš, u ono vreme bilo je ljudi koji su išli u hram, tako, dođu, odu oni, znaš, odstoje, odsede, tako, kao danas po crkvama. Idem ja u crkvu, tako, dolazim ja. Ok, koji je tvoj odnos, kakav je tvoj život sa Gospodom? Ne interesuje me koliko puta ideš u crkvu. Kakav je tvoja svakodnevnica sa Gospodom? Kakav je tvoj odnos prema Božoj reči? Da li imaš molitveni život uopšte? Da li odvojiš bar minut, 5 minuta dnevno? Da li se moliš u toku dana? Da li zahvaljuješ Gospodu, ne znam, u toku dana? Da li primećuješ Božju ruku? Ili ti treba Božja ruka kad si u problemima, kad živi svoj život? Lažna religioznost
je isto tako jako loša i sa njom se ljudi brane kad su suočeni sa grehom. I to vidimo iz knjige proroka Jeremije, daću samo par primjera, glava, peta glava, drugi stih, ko želi da zapiše. Znači, peta glava, drugi stih, sedma glava, četvrti stih, sve knjige Jeremija, kad je on suočavao ljude sa grehom, kako su ljudi odreagovali. Neki su govorili, neki su se kleli u Boga, neki su rekli ja idem u crkvu. Okay. Osma glava, deveti stih, 16. glava, 10. stih. Okay. Ovaj se kune u Boga, ali tako, ovaj kaže ja idem u crkvu, ovaj kaže ja radim ovo za Boga. Čitati te stihove, znači, identično kako? Četvrti stih. Sedma, četvrti. Jeste. Znači, kad čitaš te stihove, kao da ih je neko pisao danas. Kad pričaš sa ljudima, svi ono, Boga mi, ne znam, kunu se u Boga, naravno. Svaki put kad kažemo Boga mi, ne znam, i tako da, uzimamo Božje ime uzalud, što je veliki greh. Lažna religioznost. Religioznost je dobar paravan koji ljudi koriste, znaš, da sakriju grešni život. Sakriju grešni život. E sad, kad vidimo sve te stvari, znači zemlju u haosu, materijalnom, finansijskom, ekonomskom, vojnom, mrtvilo, tama na sve strane, idolo poklonstvo, paganizam, lažne proroke, kao i danas isto. Ne znam, iscelitelji vidovnjake, po ne znam, internetima, kako se oglašavaju, novinama i to sve. Lažna religioznost je svuda, onda se zapitamo koje je bilo Jeremijino mesto u tom društvu. Koje je bilo Jeremijino mesto u tom društvu? Dobro pitanje, ali odgovor je jako, po meni jako jednostavno. Isto mesto kao i moje i tvoje. Isto mesto kao i moje i tvoje. Znaš. Jeremija, kroz svoje propovedanje, on se nadao da će da dovede ljude pokajanju. Isto kao ti i ja, tako. Odeš na prater, neko ti primi, uzme traktat, započneš razgovor, odmah nada, znaš. Pa možda im otvoreno srce i to sve. Dobra stvar, okej, okay, super. Dobro da se nadao. Znaš. Nemo samo se razočaraš ako tako ne bude. On se nadao da će kroz propovedanje da dovede naciju pokajanju i da ih odvrati od totalnog uništenja. Jer kako su oni pali kao društvo, kao nacija, znači to je ono, korak od totalnog uništenja. Se razumeo. To se nije desilo. Jevreji se nisu pokajali. I kao Boži sud je bio deportacija 70 godina u Babilon. Kakvi su oni bili, nemamo vremena da ih proučavamo, ali Babilon nije bio Disneyland, da se razumemo, nikako, ni u kakvom smislu. Jesu oni bile sila u to vreme, ne znam, bilo je posla, imalo da se jede, nije bilo problema sa glavi i to sve, ali su bili jedna surova, užasna nacija, puna paganizma. I 70 godina oni su otišli, nacija otišla tamo, ostatak koji nije ili bio pobijen, ili su raštrkani bili ko zna gde. Ali u ono vreme ti nisi imao gde da ideš. Šta si imao? Imao si Siriju koja je bila isto tako ponižena od Babilonjana, imao si Egipat. Eto, Etiopiju, dole na jugu, isti imao šanse gde da odeš. Sve paganske nacije oko tebe i tako dalje i tako dalje. Jevreji su toliko imali primjera iz prošlosti. I njihov najveći greh je što oni u stvari ništa iz prošlosti učili nisu. Nikakve lekcije nisu za sebe, kako bi rekao, uzeli.
primili. I tako da su na sebe navukli takozvani greh svojih otaca. To ćete čuti, na primjer, i u knjizi Jeremija, da proroci pominju greh, gresi vaših otaca. Odmah da pojasnim taj termin. Mi nismo odgovorni za grehe naših predaka. Nismo. Svako odgovoran za svoj život. Međutim, kada ne učimo ništa iz njihovih primjera loših, onda navučemo veću odgovornost na nas nego što su imali naši predaci. Tako da ova terminologija greh tvojih otaca, niti greh može da se prenese na nas, da se razumemo. Jeste Bog rekao, ja ću posetiti zlo treće i četvrte generacije. Ali svaka generacija ima šansu i priliku da preseče to. Mi ne moramo da živimo kao što su živjeli naši preci. Tipičan primjer, evo pomenuo sam, Josija Manasa. Josija je imao užasnog oca. On se odlučio da živi po Božjoj volji. Čovek ili nacija koji to odbiju da učine, oni navuku mnogo, mnogo veću odgovornost, jer imaju lekcije iz prošlosti. Jevreji su imali lekcije iz prošlosti koliko hoćeš. Ništa to nije pomoglo. I to je samo još jedan dokaz da kad je srce tvrdo i zatvoreno, džabe i lekcije, džabe i pričanja, džabe i proroka, džabe sve. Kad je srce tvrdo i zatvoreno, kad je ponosno, što bi rekli u današnje vreme, uzalud vam trud svirači. Eto da se malo slobodnije izrazi. Kakav je bio Jeremija kao osoba? Koliko imamo vremena? Imamo još jedno 20 minuta. Kakav je on bio kao osoba? Prvi put njegovo ime se pominje upravo kad je kralj Josija i umro, odnosno poginuo. I to imamo u druga letopisa 35. Druga letopisa 35, 25 se prvi put pominje Jeremija. I u kontekstu, pominje se u kontekstu kad je žalio za Josijom sa ostatkom nacije. Jeremija tada imao službu i, ako se sećate, mi smo rekli da je on bio Josiji ono što je Izaija bio Hezekiji. I veruje se, naravno, da te reforme koje je Josija započeo, da je upravo Jeremija bio taj vetar u njegovim jedrima, u njegovim leđima, da se to izgura do kraja. Tako da je Josija kralj imao neverovatnog pastora, Jeremiju, znaš, duhovnog čoveka, Božjeg čoveka, i onda kad je Josija umro, piše kako ga je oplakivao Jeremija. Za vreme vladavine kralja Josije, pismo pominje još nekoliko pravednih ljudi koji su ono vreme bili svetlo društvu i so naciji. I to imamo u Druga kraljeva 22.14. List od 4-5 imena. Druga kraljeva 22. 14. stih. Imamo Hilkiju, Ahikam, Ahpor, Safan, Asahija i jedna žena Hulda koja je bila proročica u ono vreme. Ovim imenima naravno dodamo još dva, a to su bili Josija i prorok Jeremija. Od cele te grupe ljudi, Josija i Jeremija su bili najmlađi, a su postali najzvučniji. Znači, kroz istoriju i tako dalje, da kažemo, Gospod ih je najviše upotrebio. Zašto pominjemo te ljude? I zašto sam ovo sve rekao sada? Pa zato što, pazi, svi ti ljudi živjeli su, imali su službu, bili su so društvo, svetlo naciji. Koliko su samo oni odigrali ključnu ulogu u životu Jeremije? Svi ti ljudi koji su bili stariji. Jeremija u to vreme bio mlad. Čak i on kaže, kad je Gospod pozvao, kaže, ja sam samo dete, znaš. Primer koji su oni dali Jeremiji, tih 5-6 ljudi koje sam sad naveo,
vreme koje su uložili u Jeremiju, uloga tih ljudi nije sigurno mala, direktno ili indirektno. Znaš, pominju se samo jednom, skoro nikoga nećete čuti da, da iko propoveda o njima. Znaš, Biblija ih samo pominje jednom, ali ću samo kažem koliko, koliko su verovatno imali uticaja i ulogu u kasnijoj službi Jeremije, pa čak i kralja Josije isto. Okay. Ovo ću kažem, nemoj da podceniš svoj život uopšte. Znaš, nemoj da podceniš svoj život. Biće vreme, biće dana kad ćemo se pitati, znaš, da li ja nekom išta značim, okay, kako mene Bog koristi i tako dalje, i tako dalje. Siguran sam da za svako želi da bude upotrebljen od Gospoda, što većoj meri. Okay. To je zdrava stvar, da svi to želimo. A ultimativno Gospod odlučuje kako će koga da upotrebi i do koje mere. Na nama je da ne podcenjujemo one talire. Znate ovu priču koju Isus pričao u evanđeljima? Neko je dobio pet, neko dva, neko jedan talir. Sigurno Jeremija dobio pet. Znaš, ti taliri, znači priča o mogućnostima, način koji Gospod koristi, super, on je to uradio maksimalno. Okay. Najveći broj od nas dobit će samo jedan talir, znaš. Ne toliko mogućnosti, možda će samo malo ljudi da zna za nas i tako da je, tako da je. Međutim, Gospod zna za nas. Okay. I ovaj, Gospod ne podcenjuje naš život i našu službu. To je Mojsije rekao Aronu, još davno pre ovih događaja, kad mu rekao, jel ti misliš da je mala stvar da te Gospod postavio da služiš u šatoru, da ovo, da ono i tako dalje, i tako dalje. Pitanje za sve nas, ovaj, ti misliš da je mala stvar što ideš u jednu lokalnu crkvu negde, na primjer, ne znam, u Srbiji, u Bosni, u šta ti ja znam. Ti misliš da je mala stvar što si veran toj lokalnoj crkvi? Ti misliš da je mala stvar što se moliš, što ne znam, služiš Gospodu, kako služiš, najbolje što možeš. Ponekad mi mislimo da je to mala stvar, ali Gospod tako ne misli. Znaš. Jer Gospod može da uzme jedan talir i da napravi milion od njih. Gospod može da uzme malu stvar i da napravi veliku stvar od toga. To je na Gospodu. Na kraju krajeva, mi nećemo dobiti nagrade na osnovu koliko nam je dato, nego šta smo učinili sa onim što nam je dato. Okay. Zamislite samo hiljade i hiljade vernika pre, ne znam, hiljadu godina, znači, koje nam je dato mnogo manje nego nam. Okay. Su bili ti ljudi verniji, tako. Koliko je samo od njih zaslužno što mi, recimo, danas imamo u Bibliju, što je danas, ne znam, hrišćanstvo u Austriji ovde, za održavu. Mi za te ljude ne znamo, ali Bog zna. I vidiš, svi ti ljudi koje sam pomenuo, Druga kraljeva 22, svi ti ljudi, možemo kažem, pa šta, ko su bili oni, znaš, svi izrazim, sitne ribe. Pazi, kod Boga nema sitne krupne ribe, znaš. Svi smo mi sitne ribe, Bog je veliki. Bog će pozvati jednog čoveka po potrebi, ovu osobu, većina nas je pozvana da da uložimo u ljude, pa kako ih Gospod iskoristiti. Okay. Uložimo u našu decu, unuke i tako dalje, i tako dalje. Svi ti ljudi koje sam sad nabrojao, imaće nagrade Jeremijine, znaš, imaće nagrade kralja Josije. Okay. To Isus rekao, ako daš čašu vode u ime proroka, imaćeš njegovu nagradu. Jednu stvar moram kažem što se nagrada tiče. Ja sam dugo mislio, kad Gospod kaže imaćeš njegovu nagradu, tipa Bog da, ne znam, nagradu čoveku koga smo mi ulagali, ne znam, tako da, pa onda on deli to sa nama. Ne, Bog će nama dati isto što i da njemu, e, to je to. Okay. Tako da ulaži slobodno u živote, voli, sej,
u hrišćane, jer nikad ne znaš kako će Bog da upotrebi neku osobu, možda mlađu od tebe, narednu generaciju, svim Gospod radi u neviđenim načinima, putevima, takvi mi nema šanse da otkrijemo. Moram još jednu stvar da kažem, da ne budem dosta više sa tom temom. Svi smo čuli za Spurgeona, tako? Spurgeon je bio jedan najveći propovjednik u Engleskoj, živ u prošlom, pretprošlom veku. Svi smo čuli za Billy'a Grahama, tako? Obojica su se obratili malim lokalnim crkvama kao naše. Negde u ruralnim delovima, tamo gde su živjeli, gde su odrasli. Obratili su se tamo zbog propovedi njihovog pastora, izrasli su zbog ljubavi te zajednice i poslali su što su poslali. Jeremija kao čovek. Kakav je on bio kao čovek? Malo ćemo da opišemo, ali da kažem, niko u celom Starom Zavetu ni izbliza ne liči na njega. Nije ni izbliza kao Jeremija. Ako bi smo ovako ih uporedili, ne u službi, ne u darovima, nego čisto u njihovim ličnostima, znaš, ne znam, Ilija, Ezekijel, ovog onoga. Ilija, prorok, je bio, da kažem, je bio kao čekić, koji je poslao da razbije tvrdo srce Ahaba, znaš, znaš ono, kao malj kad tučeš beton, znaš. Tako je bio Ilija. Mojsije je bio ponizan i mek. Nije bio mekušac. Postoje razlika između mek i mekušac. Slabić, ono, znaš. Mojsije je bio mek. Krotkog duha. Znaš, krotkog duha. Ezekijel, koga ćemo proučavati posle, je bio prilično grub, grubog karaktera. Možemo slovo kažemo neotesan. Znate šta znači ta reč neotesan? Neću kažem da je bio ono prostak, znaš, uličnog ponašanja, to ne. Ali baš je bio grub, ono, znaš. Takav je bio čovjek, jednostavno. Jeremija je bio jako, jako osjećen čovjek. Možda je bio pomalo i stidljiv, malo i strašljiv. Znaš. Ali je definitivno imao tu mogućnost da se saosjeća sa ljudima. Jako, jako saosjećena osoba. To je dar. Nemaju svi ljudi takav dar, da se razumemo. Opet, s druge strane, on imao jake poruke. Jake govore. Ono, s jedne strane, u službi imao je poruke da ono, ko raketa. Moćne i sve to, ali s druge strane, imao je to saosećajno srce, da se saosjeća sa ljudima u njihovoj patnji, mizeriji u kojoj su živio. Na kraju kraja, on je živo s tim ljudima, znaš, sam Jeremija. Iako imao pristup kraljevima, nije živeo sa njima. Znaš, nije imao šofera, nije imao limuzinu, nije se vozio u džipovima sa zatanjenim staklima, ne znam, uživao privilegije, ne znam, išao po banketima, itd. itd. I to njegovo srce, saosećajno srce, može se najviše vidi kad je plakao nad sudbinom Jerusalema. Znate, kad je Jerusalem pao 586. Kranje, kad je hram bio uništen, kad su Babilonjani pokrali sve iz krava, sve to Nebukadnezar odneo, znaš, sve one zlata, sve što je, sve to popaljeno, srušeno. I tada je nastala knjiga Jeremijin plač, gde on plače na sudbinom grada. Isto tako vidimo, kroz njegovo srce vidimo i srce Hrista isto, i on je plakao nad Jerusalemom, tako. On je plakao nad Jerusalemom jer je volao te ljude, tako se zove. Opet, s jedne strane vidimo tu njegovu ličnu
osobinu, njegovo srce krvari za njegov grad, zemlju, a s druge strane on ostaje veran Božjem pozivu da propoveda. E sad, kad kažem Božji poziv da propoveda, to znači on je najavljivo Božji sud, se razumemo. Oni suočavaju ljude sa grehom, neveru ljudi i tako dalje i tako dalje. I po svemu tome vidimo tu veliku njegovu unutrašnju borbu. Znači, nije bilo lako. No, s jedne strane voliš ljude, s druge strane stiže ti reč Gospodnja da kaže, slušaj, ej, propašćeš, koji mi danas isto. Voliš ljude, voli ljude, okay? ali nemoj da menjaš poruku zbog toga. I mi ćemo x puta da osetimo, i osetili smo tu unutrašnju borbu. Znaš, mi smo ponekad iskidani s jedne strane ljubavlju za ljude, a s druge strane, slušaj, ne mogu drugo da ti kažem nego ono što Biblija kaže. Ej, ideš u pakao, ideš u proćeš večnost u paklu, to kaže Biblija. Tako i Pavle bio isto. Pavle toliko voleo svoj narod da je napisao, mislim, u Rimljanima 9 ili 10, kad je rekao, kaže, ja bi da mogu, da je ikako moguće, ja da odem u pakao, a vi svi da budete spašeni. Koliko srce imao za narod. On je isto karakterisan, Jeremija, isto karakterisan kao možda najveći patriota kog je Izrael ikada imao. On je baš bio patriotski nastrojen u današnje vreme, da je Srbin bio, on bi bio nazvan Veliko Srbin, eto. To bi bilo to. Okay. A opet s druge strane, koliko je bio optuživan i optužen da je izdajnik svoga naroda, bio zatvoran zbog toga, izdajnik države, kako se to da se kaže, strani element, strani plaćenik, ne znam, i tako dalje. I sad se pitamo mi, kako je moguće da Bog upotrebi takvog čoveka u tako teškim vremenima. Kad pogledaš njegovo srce, kako je bio saosećajan, tako neke njegove scene iz njegovog života gdje je bio malo, možda kao malo stigljiv i to sve, mislimo se, Gospode, zamisli, mogu naći neku malo jaču osobu, neku malo grublju, pitamo se, čekaj, Gospode, nisi zamenio se Ezekijelom, znaš, i to sve, ne. Bog je hteo takvu osobu u to vreme, jer Bog voli da ojača čoveka u njegove slabosti. Znaš, definitivno, Jeremija sam po prirodi nije bio za takva vremena. Znaš, nevera, greh, lažni proroci, Babilonjani naviru, pazi ti živiš svaki dan, razumeš, evo ti je sila. Samo čekaš kada će da nagrnu i nema te više, znaš. Bog voli da uzme osobu i da ga ojača tamo gdje on slab. Tako da, kakve god da su tu slabosti da ti imaš, a imaš, imamo ih sve, imamo više, imaj nadu u Gospodu da će on da ti bude snagu u tim slabostima. Drugi Korinćima 12.2. Pavle kaže da je, kad se molio Gospodu za trnu telu, šta je imao, šta god je to bilo, što je Gospod rekao, moja milost, moja blagodat je dovoljna, moja snaga je, moja blagodat je dovoljna, moja snaga je usavršena u tvojoj slabosti. Bog ne želi da mi živimo u našoj slabosti, nego Bog želi da se mi ojačamo u njegovoj snazi. I zato će Bog da te uzme da služiš na način na koji nisi ni zamislio, nikada. Može te poslati u zemlju gdje nikada nisi ni zamislio da ćeš živjeti, ili nekoj grupi ljudi, ili nekoj osobi, ili nekoj familiji za koju ti misliš da si najmanje sposoban za njih. Bog kaže, baš mi takav i treba.
Jer ja želim da budem snaga u tvojoj slabosti. Jer ako bismo mi išli u našoj snazi, samo bismo, ne samo da ne bi ništa završili, samo bismo propastili sve. Eto, takvi smo mi ljudi. Svako od nas. Okay. S druge strane, odnosno drugi razlog je, malo pre sam rekao, on je tip Hrista u celoj toj situaciji. Hrist kad je došao, odnosno kad je bio u Jerusalemu, u Judeji, u Galileji, kako je bilo vreme? Duhovno gledajući. Isto. Nevera. Pazi, kad Bog kaže da toliko neveru, kaže, nisam video nigde. Pazi, kad Bog sam dođe kod paganskog rimskog kapetana i kaže, u tebi je više vere nego u celom Izraelu zajedno. Plače nad Jerusalemom. Isus Hrist je jagnje koje je ubijeno pre postanka sveta, s druge strane je teror za vreme Božjih suda. Isus Hrist se pominje u Otkrovenju 6:16. Pominje se gnev jagnjeta. Wow! Jeste nekad videli jagnje da se razgnevi? Gde to ima? Vidiš, takav je Jeremije bio isto. Imao je slabosti, imao je to srce za ljude. I to ga je sve pogađalo lično, kakvi su ljudi, što ga pogrešno optužuju i ne znam, tako dalje, tako dalje. A s druge strane, on je bio oštar, direktan, prekoravao je i kraljeve i obične ljude za greh, za nevjeru, i svoje, ne znam, lične pratioce, Baruha, na primer, okay? I tako dalje, i tako dalje. Ajde, prekinut ćemo ovde. Sledeće, pričat ćemo o njegovom pozivu i o njegovoj poruci od Jeremije. Divan primjer Hrista. Srce za sve, ali tu je istina, ali tako? Kakav je Isus Hrist? On je pravda i ljubav, ali tako? Šta kaže Petar? Kaže, rastite u milosti i u istini Isusa Hrista. Ne može da imaš jedno bez drugog. Istina bez milosti nije istina. Milost bez istine nije milost. Je li samo sentimentalna. Okay. Tako da divan slika Hrista u to vreme. Ok, završit ćemo ovde. Hvala na slušanju. Pomolit ćemo se za kraj. I ako ima neki pitanja, komentara. Isto tako, ako ima neki pitanja, oni koji prate naš čas, pišite nam na YouTube kanalu, ostavite komentar. Pozitivan po... kako se to kaže... Ok, pomolit ćemo se za kraj. Dragi Hriste, hvala ti za prorok Jeremiju i njegov život. Hvala ti, Gospode, da je jako živo pred 2500-600 godina. Da ima uticaj na naš život. I, Gospode, u tebe gledamo i tebe se uzdamo. Da i naše živote imaju uticaj. Na našu generaciju, a i na generaciju koja tek treba da te slavi, Gospode. Blagoslovi ove reči, tvojim se molimo.